I pozdrav svima, ja sam Aleksa i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. I kao što sam rekao u prošloj epizodi, ako ste je gledali, rekao sam da se praviti kuću i nisam je skroz dovršio. Samo sam prilike da kažem, nisam samo kroz završio, bar tako mislim. Iz prošle epizode. Znači u ovoj epizodi nastavljamo krov. Prvo ću krov kao one zgrade. Znate kako imaju zgrade, nemaju baš krov onako u vis, nego onako, kako se zove da kažem, da se okrenem. Da kažem da imaju onako krov bez onoga gore, ovako nekako, vidite ovako imaju krov. Znači, poslije ću staviti staklo i bakre. Mislim da imam dovoljno uglja da bi napraviti. Samo ja ovo da pomerim tu, da se vidi sve butke. Ne znam, ja to ovako radim da sam kreativ. Neće. Ovako ja to radim, idem ovako u krug, ali dok letim, tako ja radim u kreativ. Samo počnem da pravim. Eto ga. Vidite sad opet ću, pošto ću možda, koja teša znači možda praviti i drugi sprat, ali više neću praviti, možda ću produžavati kuću ili tako nešto. Ne znam kako se to kaže, ali probijati zid i praviti još dužu kuću ili praviti sobe i to. Znači sad snimam sam. Sve onda pocijepam ovo. Neće mi trebati. Znači ja redko, vidim šta je sad, jutro ili noć. Noć. Znači sad ću ja da ležem u krevet ovdje, pre nego što se stvore čudovišta. Da ne zakoljem se ovom sekirom. Evo sad će i mesec izlaziti, sad čekamo samo da izađe mesec, evo odmah, čim izađe mesec možemo da spavamo. Znači danas ćemo sve ovo pocijepati i moneti u kuću. Da vidimo što imamo u čestu. To će se rasturiti, pa neće moći ja pokupiti. Čuje pick up sound. Čekaj. Znači sad ću ja to premestiti ovdje. Znači puno imam nepotrebne stvari. Ovdje ćemo čest staviti. A ovdje crafting table i furnace. Znači ovdje ja stavljam uvek zajedno. Dvoje. A krevet ćemo ovdje u ćošak. Samo da ga pomerim. Slučajno sam kliknuo na krevet i znači sad šta još imam da premeštam? Ništa. Znači sad ću da pokupim ove stvari pa da ih premestim u čest. Palko voko mi ne treba, ništa se ne može od njega napraviti. Tako mislim, da se ništa od njega ne može napraviti. Znači napravit ću vrata sada, onako dupla ću napraviti. Znači sad ću to da bacim u čest, šta mi ne treba, neće mi trebati sadnice, to ću posle posaditi. Pa kad mi bude, to mi ne treba uvek.
Ono baš uvek. Da vidimo šta mi još ne treba. Neće mi trebati, mislim da mi neće trebati. Ajde, stavit ću, neće mi trebati ovaj drveni mač. Sad idemo u rudnik. Kupimo, ako nađemo nekog metala. Dobro da nisam kliknuo da prekinem snimanje. Znači malo da se nakupim metala. Znači tu smo išli tamo, ja mislim u prošloj epizodi. Kod one vode. Počinje mi baguje. Evo ovo smo našli. Znači, sad ćemo. Pošto uvijek ima puno uglja na jednom mjestu, vidite. Ono puno uglja. Vidiš samo jednu kocku, a ono prepuno uglja. Sad samo da se ne izgubi. Tako da samo ja da iskopam ovaj uglj. Da napravim baklje za osvjetljenje kuće. Pošto ja ću sad ovaj ugalj da pokupim ovdje. Znači ovo je baš velika pećina. Mislila sam da neće biti puno, pošto malo i ostalo. Ono velika baš pećina. Nisam se nadao ni da će biti pećine neke. Znači ja se samo vraćam gdje su baklje. Aha, ima i ovdje uglja. Ajde, no, dovoljno smo nakupili. Vratit ću se ja tu po još uglju posle. Ako mi bude trebao ugljen, znamo da imamo jedan uglj. Tu imamo puno uglja. Opa. Imamo 28 metala, što je dobro. Sad pravimo ovu vrata, da. Čekaj, ne, nisam ih napravio. Da ću ovako dvoje, ne. Cijepat ću. Vidite. Ajde lepše ovako sa dvoje vrata. I ovdje ću napraviti otvore za prozor. Sada vidimo. 3, 4, tamo. Znači jedan prozor tu. Jedan prozor tamo. I uzeti pjesak da se prozor. I ovdje ćemo dupli prozor. I mislim da bi to bilo lijepa moderna kuća. Ne bih rekao je ono baš moderno. Znači prosto bi pravili za ovce. Ne baš ovce, za divljač. Nakupim možda da ispečem. Ja bi napravio staklo. Vidite, odmah navalile u kući. Hoćemo ne malo u kući da bude. Ali ne može tako. Ne da prođe. Ajde ovaj ovdje ću još pesak.
vidi, odmah krava navalila. Pa šta si navalila u kući? Budi nastavno. Znači da me pita da će je ubiti, možda pita. Puno sam nakupio, ja, ali nema veze, možda nam zatreba tako za nešto. Znate da kad, ne znam sa čim može da se tako uništi, a da ostane tu. Tako dva ću uvijek staviti. Čekaj, ajde sada posadimo dvije. Da ostavimo ova vrata. Ne znam da, ajde sid ćemo isto staviti ovdje ovaj seme to jest. I ovo dvoje nam ne trebaju prekotrebni blokovi. I da uzmemo ono sadnice, samo za sadnice. To je zovem sadnice. I ovo dvoje ću razumjeti. Evo ovdje ćemo vidi jaje. Vidite još malo pa će pasti i noć. Vidite gdje su unutar. Evo jedno ćemo drvo ovdje. Ovdje jedno ćemo drvo ovdje. Jedno ćemo ovdje. Ovdje. Pa ćemo ovdje. I da, imamo i kosku, da. Koska nam ono pomaže da porastu drva. Ali imamo 3 koske i moći ćemo 3 drveta. I stavit ću jedno ovo bijelo drvo ovdje. Stavit ćemo jedno. Evo baš ovdje. Znači idem po kosku. Da vidim koliko se ispeklo. Tamo, pa dovoljno. Uzet ćemo to. 10. Tako. Eto ga. Vidite kako je. Ja sam rekao da će biti lijepo. Sad ću vam krftati baklje. Dobro. 9 baklje. I iznad svakog prozora ćemo po baklju. I još jednom ćemo nakraftati baklje za rudnik. I da vidimo gdje je baklja. Napravimo baklje. Evo ih. Znači vidite kako pričam. Rekao sam da pravimo baklje. Evo ih. Gdje su baklje da ih napravim? To sam. Ako niste razumeli, pošto tako čudno baš pričam. Sa tim glasom. Čekaj, ne znam, kao nešto izgleda da nam nedostaje ovoj kući. Čekaj, gdje, tamo su, tamo i, čekaj, tamo je ovdje. Tamo, gdje se, znači tamo izlazi mesec, to sam siguran. To znam da je tamo izlazi mesec. Mjeseca ćemo početi da se tu više traži, a mi ćemo da legnemo da spavamo prije nego što se oni stvore. Sad da, rekli smo da ćemo napraviti koski ono. Da porastu drva. Gdje sad se, gdje se, znači imamo za koliko drva? 10. Tamo je omiljeni broj 10. Stavit ćemo jedno ovo. Neće ladno porasti. Ajde ovo će. Neće porasti. Ćeš porasti. Vidi porasti. Vidi gdje sam se stvorio. Malo ovo da ćeš se stvoriti. Koliko još imamo mi jedno ovo? Nema više. Znači
samo smo 2 drveta. Mislio sam da će imati više drveća. Vi ste vidjeli ljudi da sam zaboravio da ću se stvoriti u drvetu. Da, sad ću praviti ono za kokoške. Još malo ću, samo da napravim ono i ništa više. Znači, evo, da napravim, koliko mogu da napravim. Znači da, treba će nam puno drva. Ne znam koliko ja imam tih. 4 i 33. Idemo da nacepamo drva. Vidite kako su korisna drva. Da pocepamo ovu. Tako. Ja izradim. Taman ova što je izrasla, ono pocepamo. Čak da ćemo dobiti ovu peču kako se dodaje. Hoćemo. Što je rekao, držim seme. Ono sekiru držim, ono gledam na kokošku. Eto, što gleda u mene. Šta li hoće od mene? Vidite koliko je ovo drvo. To je baš korisno pocepati ovoliko drvo. Čekaj se. Da ovo. I ovo ću pocijepati. Znači tu imamo vode, napravimo i njivu za hleb. Bit ću ja sigurno ovdje. Na ovom ostrvu bit će mi lijepo. Ček da vidimo. Pečurka. Znači nismo uspjeli cijelo ovo drvo da pocijepamo pošto je visoko. A ja neću da trošim blokovi. Idemo da napravimo. Da vidimo koliko smo mi to nacijepali. 33. Pa dobro će biti. Za ogradu. Znači. Znači bakri taj. Imamo više. Samo jedno, aha, stikovi nam trebaju, da. Gdje su stikovi? Gdje su stikovi? Buton. Gdje je stik? Što ja ljudi loše vidim? Evo je. 84 stika. Samo da napravim sad stikove. Gdje su sad ograde? 27. Znači napravit ću jednu ove i ostalo kratke ograde. Ako čujete moje sestre, meni je jako žao. Znači, što se one deru, što im nisam rekao da snimam. Ako dođu ovdje, ne znam šta će biti. Samo znam da će biti loše. Eto. Znači da će 64 i 40. Pa tamo će biti za kokoške, ne napravim. Imam i seme da ih navalim. Stavit ću ovdje to. Ne.
opet da napravim onu sad to tu. Znači ovako ću kuću napraviti po koškama. Vidi se odavde lignja. Pošto smo mi vidite na pustom moru. Ali ne bih rekao da je ovo ostalo pusto. Pošto vidite ima i životinja i drveće. Znači ostalo. Tu je i lignja. I da, i možemo napraviti pecaljku. Da pecamo. Što volim da pecam. I u stvarnom životu i u Minecraftu. Sad. Kako se napravi to. Sad imamo onu jednu kokošku, možda je rodila i pile. Vidite, ostave jaja po ostavu. Znači, koliko se... Pa. Šta sam sad teo da uzmem seed, da. Ili seme, kako hoćete. Ova krava navalila da uđe pa da uđe. Šta hoš od mene? Šta hoš od mene? Kravo jedna. Neš ući. Neš ući. Neš ući. Sad će u kokošku. Kokoška da me prati. Ođi kokoško. Ođi kokoško. Bela kokoško. Ođi. Ori. Uđi, svi. Uš. Eto ga. Sad ćemo mi da ostavimo, vidite kako se je zagradio sama, ako dođe još jedno i nema seme. Pa da vidimo. Znači, napravio sam, vidimo odavde. A ne, izgubi smo jednostavno. Bolje uzeti ovako. Vidite i vidimo imamo pogled na našu dragu divljač. Ne bih rekao da je divljač. Da vidimo, ispekla sam isto tako. Pa nije sve uspjela da se ispeče. Stavit ću pesak u čest. Čekaj, sam malo gladna. Još mi se butkice. Šta se dešava? Unu, kad nam bude pero, ovo mučete, ako je čujete, ne u Minecraftu, nego u štali. Stavimo i ovo u chest. I znači ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali, ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, subscribe i komentar. Vidimo se u sljedećoj epizodi i čao!